završni deo naše tetralogije, Markove i moje, zajedničke, u ovom prijateljskom razgovoru pred svima vama, će početi od nečega što Marko piše već duže vremena i pisaće još, a što svi sa nestrpljenjem očekujemo, a posebno oni o kojima piše, a to su ljudi iz Beogradskog sindikata. Da, pa ta knjiga već 4 godine se piše. Kuva, krčka, menja, transformiše. Dobre sarme nikad ne smeju bez... Pa da, pa dobro, meni momci iz sindikata kad se ta tema knjige pokrene, oni kažu, pa znaš šta, dobro je što je još nisi napisao, onda ovo sve što se desilo umeđu vremenu ne bi bilo u knjizi, a desile su se neko jako važne stvari, jel? Ti si postao hroničar njihov sad, praktično. Pa sad... To vreme kako prolazi. Drugi su me učinili njihovim hroničarima, zapravo sve je počelo baš u Vodiču za život. Si me ti zamolio da napišem prikaz njihovog tada novog albuma Diskretni heroji, ja sam to napisao. To je bio časopis u kome sam ja bio glavni odgovorni urednik, a čovek koji je bio moj tu zamenik je bio upravo Marko Tanacković i mi smo pokušali da za Srbe prevedemo taj zapadni svet pop kulture ili masovne kulture i svega onoga što čini svakodnevicu na zapad, da prevedemo na naš jezika i u naša osjećanja, a da istovremeno zadržimo i nešto naše, a da se obučemo u to njihovo i da tražimo neku originalnu formu vodiča za život, koji je bio podeljen u 3 dela, vodiča za telo, vodiča za duh i vodiča za dušu. Taj eksperiment je sticam okolnosti, nažalost, ugašen, tako što je osoba koja je zajedno sa mnom to sve pokrenula, ukrala časopis od mene, kako to često biva, i onda je za početak Marko odbio da nastavi da sarađuje u tom nastavku, tom lešu od nekadašnjeg živog projekta, za razliku od nekih drugih ljudi koji su nastavili tamo da pišu, i to isto govori isto o njemu, a taj rad na tom časopisu nam je pomogao da se mnogo više družimo i da razmišljamo o tim aktuelnim temama koji imaju u sebi nešto što je, recimo, traje i dan danas kada čitamo te stare brojeve vodiča za život. Zanimljivo je, ti vodiči za život su postali neka kolekcionarska retkost. Meni se ljudi ti naši brojevi. Tada, tih prvih 15 brojeva koji si ti radio, potpisao kao glavni odgovorni urednik, su postali neka dragocenost, kultni i prodaju se po dosta velikoj, visokoj ceni. To, mislim, čuo sam od ljudi. Da, inače ideja časopisa je neobična ideja. Neobična je, i oni su kao knjige, oni nisu bili obični časopisi koje pročitaš za sat vremena, nego su se čitali po mesec dana, to je bio toliko obilje i raznovrsnost sadržaja i na jedan toliko neobičan način počevo te podele vodiča za dušu, telo za duh, da su bez ikakvog oklevanja mogu da kažem da su jedinstveni. Kod nas je možda najbolji časopis koji se kod nas ikada pojavio. Ja sam spreman to da potpišem, a i mnogi ljudi koji se razumeju, mi isto to kažu da tako nešto nikada nije postojalo. Ja sam ponosan što sam bio zahvaljujući tebi deo toga, ali što se tiče sindikata, ja sam pisao baš tekst o njima, ti si me zamolio, onda mi se jedan od prota mi se javio iz sindikata, bio oduševljen tekstom, poželao da se upoznam, onda sam preko njega upoznao druge momke iz sindikata i onda kada su oni objave neku pesmu ili nešto što uzburka javnost, onda mene obično pozovu na televiziju da to komentarišem, tako da sam nekako voljom drugih postao njihov hroničar. I onda u jednom trenutku je meni palo na pamet da oni treba da imaju knjigu, jer već je skoro bilo 20 godina od njihovog početka i ja sam planirao ta knjiga izađe 2019. kada je bilo 20 godina. Znači, to je bilo totalno nerealno. Znači, to je značilo da je trebalo napisati i sve raditi za nekoliko meseci. I onda kad sam promašio taj rok, onda sam se opustio i onda je ta knjiga veoma opustio i onda je ta knjiga tako stajala negde, koja je otprilike 80% završena, samo treba neke stvari povezati, neke stvari malo drugačije napisati, ali sad kad su izdali ovaj novi album u junu, sam se zavetovao da moram
za 25-godišnjicu, za četvrt veka. Sad imaš i svedoke. Evo sad imam svedoke, ja napisao mi u toj kolumni za RT Balkan, da mora u martu 2024. kad bude njihova četvrt veka benda, da imaju tu knjigu, jel? Apsolutno oni zaslužuju to, jel? Oni su jedinstveni. Po čemu su jedinstveni? Pa jedinstveni su po tome što sam rekao, znači spajaju to urbano i patriotsko i oni čine srpstvo privlačnim. I to pre svega mlađima. I to je nešto što je neprocenjivog značaja, jer sa druge strane imate tešku artiljeriju zapada u vidu svih mogućih serija, svih mogućih Kesića, svih mogućih emisija, rock koncerata, novinara koji pišu tekstove rock'n'rollu, a s druge strane praktično... Folk kanonada postoji. Da, jedna kanonada postoji, a s druge strane samo oni postoje. Znači, to je nevjerovatno. Onih 3, 5, 7, oni ne nastupaju toliko, znači... Ali postoje, dobro, oni postoje. Postoje, ali nisu toliko aktivni. Dobro, da pohvalimo to što su do sada ostavili za sebe. Apsolutno, ali ni oni nikad nisu tu popularnost dostigli sindikata, niti da njihove pesme, kada se objave, dolaze u uvodne minute dnevnika da se o njima priča, znači oni su uspeli da budu zabranjeni, na primjer, da to bude glavna vest u dnevniku kad im je zabranjeno da uđe u Crnu Goru, da njihova pesma pokrene te litije. Ima par repera koji su se u posljednje vreme izdvojili na taj način. Ima, ali baš sledeći njihov put koji su oni trasirali. Oni su to trasirali, tako da oni su sada u jednoj jedinstvenoj poziciji, pa evo i ovaj doček košarkaša i Đokovića je pokazao koliko su oni veliki, da oni izađu na balkon i da svi znaju reči njihovih pesama. Znači i svi košarkaši i Novak Đoković. To je ta ekipa, on se rasplako, a onda kad kamera snima mi vidite dole i decu, mislim od 10, 11, 12 godina, pa onda neke od omladince od 20, 21, 23, pa imate ljude od 50, 60 godina i svi znaju reči pesama. To znači da su oni postali mainstream, ali nisu postali mainstream kroz kompromise, nego su postali mainstream baš zato što su ostali ono što jesu. I što ne žive od svoje muzike. I to je vrlo važno, ne žive od svoje muzike. Oni su svi bili dovoljno vredni da imaju svoje profesije i da onda ne moraju da prave kompromise u muziku. Živeti za svoju umetnost, a ne od svoje umetnosti. To je velika stvar. To je velika stvar. A u čemu je razlika po tebi najveća između onog početka sindikata i onih prvih ritmova i tih kitica, kako oni kažu, stihova, i onoga što u poslednjih par godina oni postižu? Posebno su oni par himni, srpskih himni. Jeste, to, Prizren, Republika Srpska, Crna Gora. Oni su napravili otadžbinski triptih, Dogodine u Prizrenu, Sviće zora, Crna Gora i Jedina Srpska za Republiku Srpsku. Znači, sav naš narod su obuhvatili. Čak na ovom novom albumu imaju i o Staroj Makedoniji i o Srbima. I Jasenovac. I naravno Jasenovac koja je posebna dimenzija. Mislim, ta pesma će imati više uticaja nego 10 knjiga o Jasenovcu, posebno za mlađe ljude da to čuju. Tako da njihov značaj je ogroman. I što ti kažeš, oni ne žive od toga. Sami tim nisu ne moraju da prihvate neke trule kompromise, iako ih naravno optužuju da su se prodali, da su služba, pa su čak na novom albumu snimili jedan spot gde se sprdaju s tim, gde prihvataju to i kao zezaju se, sve nam je to služba dala i tako da... Pa naravno, mislim, pa ironija ima smisla onda kada se braniš od kleveta. Naravno, pa ne, pravdati se najgore, znači čim kreneš se pravdaš, oni su pobedili. Eto, to je jedna od prednosti urbanosti. Urbano se ne pravda. Da. To je dobra strana. To je taj punk stav. Ja tu uvek padam, da ponekad. Oni imaju taj punk stav, oni još dodaju, znaš, jeste, rekli ste to, ali ne znate vi, ima tu još mnogo gore. Ne plaća nas samo Vučić, plaća nas i Soroš, plaća nas i ovaj i onaj, i onda se zezaju s tim i onda tome oduzmu snagu. Ja i Goran Marić smo, Malcolm Muharem, kako su ga zvali u Sarajevu, smo hteli u vreme rata da napravimo časopis koji bi se zvao Agresor i koji bi se upravo poigravao sa tom, međutim, te okolnosti su bili ipak suviše komplikovani, da bi stigli tih pankova, štosova i onda... Ali oni imaju taj duh i to je ono što ja isto stalno forsiram tu ideju da
danas najveći punk, odnosno najveći bunt je biti konzervativan. I biti pobožan, ići u crkvu i imati normalan posao, porodicu. Ja imam i prijatelj Dragan Ćirinić i kum, takođe reditelj, smo jedno vreme zajedno živeli u Americi i onda smo išli Greenwich Village-om i prošetali se u odelima i svi su nas gledali kao frikove, onako bili su šokirani, a mi smo bili u odelima, a svi ostali su bili u najrazličitim oblicima šarenila, ludila, klompi, bosi, kaubojskih čizama, ne znam, vrištećih perika, ne znam čega, štula, ne znam čega sve nije bilo, onda mi smo prošetali u odelima, nasmejani, s nekim neobičnim simbolima na reverima, o kojima ne bih sad ovde pričao, i oni su nas gledali sa neviđenim čuđenjem, i mi smo njih šokirali. Recimo, Noć je veštica, mi kad bi se pojavili na specifičan način, oni bi nam ljudi govorili, pa kao, jeste vi normalni, ja kažem, pa ovo Noć je veštica, ili šta je sad, u čemu je problem? Jeste, pa to kao pre kad se pojave oni punkeri sa obojenom kosom, pa skandalizuju neku konzervativnu malograđansku sredinu, tako danas, baš to, ljudi koji obuku odelo su danas punkeri. Da, jer su oni s polja pobedili. Oni su porušili tvrđavu i onda mi iz tvrđave... Oni su sad počeli grade svoju tvrđavu, odnosno i ti sad svojim pa kako kad su komunisti i partizani počeli da kradu ove kuće po Dedinju, oni su krenuli da brane te kuće koji su pre toga napadali i oduzimali. Oni su krenuli da ih brane i nikom ne daju. Znaš, to je isto taj čudan, taj psihološki trik koji... Jeste pa. Ali sindikat i urbanost su isto deo tvojih tema po kojima si poznat, pre svega i na društvenim mrežama, zbog svojih kolumni i razgovora, gde ti govoriš o sudbini sveta, govoriš o nekim savremenim piscima koji nam to nagoveštavaju, posebno onima koje sad možeš da pomeneš, i istovremeno pokazuješ da je moguće razmišljati o smislu života, a ne biti dosadan u svom pisanju i izbegavati one trikove držanja lekcija. Prosto kombinuješ sve za taj neki broj koji nije izašao, ti si pisao Vodiča za život, ti si pisao o serijama, najaktuelnijim, najzanimljivijim televizijskim serijama u tom trenutku. Pa kako bi ti sad to, taj uticaj serija, taj novi svet preko telefona, tableta, kompjutera, televizijskih serija, kao možda najvažnije krunskog dela, pošto televizijske serije imaju u sebi i umetnički deo, imaju u sebi i ideološki, i propagandni deo, i vaspitni deo. I geopolitički. I kako pobediti to? A ne isključiti, ne zabraniti detetu telefon i ne terati ga da se vraća kući prerano u ovoj situaciji. Kako celoj priči prići, pristupiti tvojim metodom? Pa i sad, ne znam da li sam u pravu, ali moj neki način na koji ja to radim je da pratim. Odnosno biti u toku, znači šta deca i mladi slušaju i onda to analizirati i voditi diskusiju sa detetom svojim, šta su tu dobre stvari, šta su loše, svuda ima i dobrog i lošeg, svuda može žito da se odvolji od kupolja. Baš i na društvenim mrežama ima mnogo toga dobrog, ja mnogi ljude fenomenalne ne bi upoznao da nije bilo društvenih mreža, za mnoge stvari ne bi čuo da nije bilo tih društvenih mreža, tako da tehnologija po principu je neutralna, kao što Andrić kaže, kao vatra i voda, dobar sluga, zao gospodar, tako da dok čovek može da time gospodari, odnosno dok može neku meru da ima i da održava tu neku suverenost svoje ličnosti, da ne izgubi kontakt s realnošću, da ne postane zavisnik, da mu ne uđe u glavu, da ga ne prekodira i to su jako važne stvari. Tako si govorio, recimo, o francuskom autoru koji je govorio o budućnosti Francuske u islamskom nekom futurizmu. Pa jeste, Michel Houellebecq je možda moj omiljeni savremeni pisac i meni je to bio doživljaj kad sam prvi put pročitao, sasvim slučajno sam pročitao njegov roman Platforma, to je prvi njegov roman koji sam pročitao, u kome on govorio o nekom razočaranom zapadnjaku koji odlazi u seks turizam negde na istok i postaje žena koju voli, postaje žrtva islamskog terorizma i to od njega pravi onda anti-islamskog ekstremistu koji želi smrt svim muslimanima i taj roman je bio šokantan, on je tad bio tužen, on je izveden, to je prvi put u Francuskoj da je neki pisac izveden
na optuženičku klupu u krivičnom postupku za Posle izazivanje... 45, posle 45. Da, posle 45. za izazivanje verske i nacionalne mržnje. Te optužbe su odbačene, ali njemu je ostala ta reputacija kontroverznog pisca. A njegov najveći roman, Elementarne čestice, koji ja smatram da je najveći roman, ne znam, kraja 20. početka 21. veka sigurno, je priča o 68. u stvari, odnosno priča o njegovoj majci. Jer njega je majka napustila iz razloga što je to je smetalo odgajanje deteta, je smetalo u njenom nekom hipi, boemskom samoostvarenju i promiskuitnom životu koji je žela da živi i ona je njega ostavila baki da ga podiže. Znači, nije tela ništa da ima sa sopstvenim detetom i to ja mislim da je njega odredilo kao ličnost i kao pisca. I u stvari čitav njegov opus je obračun sa 68-ašima, koji su vrlo slični u Francuskoj i kod nas. Znači, to su ti lažni liberali koji su uništavali sve ostatke onoga što je posle francuske buržoaske revolucije ostalo tradicionalno i konzervativno što je ostalo u Evropi, oni su se obračunavali s tim. I mi imamo te iste ljude ovde i zato je meni bilo neverovatno kad je Houellebecq trebalo da dođe ovde, čemu sam se ja mnogo obradao, a onda sam vidio ko njega dovodi. Njega su dovodili na onaj Krokodil festival. Znači, oni isti ljudi proti kojih on tamo piše i koji su mu smrtni neprijatelji i koji mu priželjkuju smrt, oni su ga dovodili u Beograd. Onda je čitava saga ispala oko njegovog dolaska, gde je on odbio da dođe i tu ih je namagarčio, onda su opet krali da ga vređaju, ja sam uživao u tome. A što se tiče njega i njegovog, sad možda najčuvenijeg romana je taj Pokoravanje, koji je on napisao kada je bio planiran teroristički napad na njega, kad se desilo sve ono u Charlie Hebdo, kad su oni teroristi upali, tad su trebali da ubiju i Houellebecqa i tad je, mislim da mu je to čak i najprodavanija knjiga, jer je on tad predvideo Francusku. I najprovokativnije. Najprovokativnije je pokazao Francusku koja se maltene bez ikakve borbe potčinjava islamu i postaje šerijatska zemlja. Kao podatna žena koja se jakom muškarcu snažno. Da, bukvalno. I to je njegova teza da su Evropljani danas postali slabi, da su postali razmaženi, da treći pol. Da muškarci na zapadu više nisu muškarci, da žene više nisu žene, da su postale neke feministkinje koje ničim nisu zadovoljne, da su na taj način uništile muškarce, da su sve ono muško, da su ih devirilizovale potpuno i da sad dolaze ovi koji dolaze ovi varvari ili kako god ih nazvali iz njihovih bivših kolonija koje su oni tlačili i oni sad dolaze po svoje. I unose svežu krv. To je kroz istoriju, tako je Rim pao, to je nešto što je... Pa mislim, volja za moći i volja za životom, tako da tu postoji ta... Tako da sve ovo što se dešavalo sad skoro u Parizu, to je sve Houellebecq na neki način najavio. I zbog toga mislim da je on pisac koji je najviše, ne samo što je najveći prorok, da kažemo, među modernim piscima, nego i uticao najviše na stvarnost. Znači, on je svojim pisanjem uticao na stvarnost. Retko koji pisac danas može to da kaže. Većina pisaca ili ulepšava ili samo opisuje stvar. Samo onih distopijskih autora, Burgessa, Orwella, Jeste, ali to su ljudi koji su već preminuli. Da, kažem, oni pripadaju tom kanonu zapadne kulture. Ali od ovih koji danas pišu, eventualno on i Peljevin. Zato sam ja napisao da od savremene književnosti, jer ljudi me pitaju šta čitaš, pa ne znam, mi kažu Murakami, osim ja to ništa ne čitam, ja kažem, čitajte Houellebecqa i Peljevina i to je dosta. Čitajte klasike i čitajte njih dvojicu i to mi je sasvim dovoljno od sve savremene književnosti. Tako da Houellebecqa mnogo volim i uopšte... Generacija P, to je kultna knjiga. Uopšte sve i ovo je sad nova... Čapaje, svašta, njegovi mitovi. Ajfak, nova knjiga, fantastična, znači... Peljevin je isto fantastičan pisac i jedna misteriozna ličnost, jer isto nikakvu nema estradnu komponentu da se pojavljuje u televizijskim emisijama. A bio je deo i nekih neobičnih struktura vezanih i za kulturu, rusku kulturu, i za njihovo ministarstvo kulture, bez obzira na... Nije postao disident. Nije. Jer je shvatio moralnu korumpiranost ideje disidenta u ovom modernom vremenu. Pa, čitav taj Generacija P pokazuje
Reč o P je vezan za Pepsi-Colu, pošto su Rusi dobili priliku još u vremenu Sovjetskog saveza da se tamo uvozi, proizvodi Pepsi-Cola, ne Coca-Cola. I onda je cela ta igra s tim generacijom P. On je u stvari tu pokazao da u stvari okultne sile deluju kroz marketing, kroz advertising, a to je vrlo blisko i onome što piše isto još jedan pisac koga ja volim, koji je lakši pisac od Houellebecqa, ali ima tu galsku kočopernost, to je Frédéric Beigbeder. Da. I on isto vrlo zanimljiv pisac. Isto je neko ko često dolazi na istok i među Slovene. I kao i Houellebecq. Ne znam da li si čitao njegovu knjigu dijalošku sa Bernard-Henri Lévyom. Ne. To je najbolja odbrana Rusije koju sam ja ikada čitao. Znači, to kako Houellebecq u toj knjizi brani Rusiju od Henri Lévyja i njegovih budalaština, priča o Putinu kao Hitleru i sve. Razmaženi detalj. Da, francuske buržoazije, znači, tu ga je on rastavio, vratio ga na fabrička podešavanja. Houellebecq, baš. Tako da i kod njega, kod obojice se, znači, vidi ta neka sklonost ka istoku, jer oni obojica vole život i osjećaju da je život na istoku, da je pravi život na istoku i ta životna snaga i životna sila, da su mnogo više na istoku, da je zapad u fazi odumiranja i oni to osjećaju intuitivno, rekao bi, da obojica su okrenuti ka istoku. Pa i Genon je išao na istok. Pa i mislim i Aleksandar Dimaje, i još Aleksandar Dimaje, opsednut Rusijom bio, tako da ima u Francuskoj, ima ta tradicija. Rilke. Mnogi su odlazili ka... Ja čak mislim da nema prirodnijeg saveza od... Claudel. Od Rusa i Francuza. Da su to još od Petra Velikog, to mi je nekako... Interesantno je taj značaj kulture. O tome retko se govori uopšte danas. Ajmo da popričamo o tome. Znači, značaj kulture i ta razlika među kulture i umetnosti, kultura je neka ogromna snaga, neki elan vital, nešto što postoji i što kreira često te civilizacijske, vremenske kontinente, ona pomera stvari, kultura. I samim tim, zato je Ministarstvo kulture nenormalno važno, jer Ministarstvo obrazovanja i vaspitanja, dakle, samim tim ne može bez Ministarstva kulture da nastavi započeti projekat. Nisu samo udžbenici u školama u igri, nego uopšte odnos prema kulturi. Znači, kultura i kreiranje kulture kroz kulturnu politiku. Reč politika se vezuje za sve što vam pada na pamet, ali kulturna politika se najređe pominje kao a možda najvažnija reč, i posebno za one zemlje koje su kao naša stavljene u položaj između nemila i nedraga. Pa jeste, kao Ministarstvo kulture važi za najmanje traženo. Pred svaki podelu karata političku, niko se ne otima u Ministarstvu kulture, što je zanimljivo. Valjda zato što najmanje para u njemu ima, ali zanimljivo je da ovi građanisti, da oni itekako polažu dosta na to, na kulturu i da oni deluju kroz kulturu. Da, oni su ti i ulažu u kulturu i spremni su da... Termiti koji su ušli iznutra. I spremni su da finansiraju te neke časopise koje ne čita ni 1000 ljudi, nemaju tiraž, ali su spremni da ih finansiraju baš zato što deluju u kulturi, jer zato što kultura formira svest jednog naroda. I mi od 2000-te, od petooktobarskih promena, ovde je na delu pokušaj promene svesti. Oni su to javno rekli. Sećaš se kada smo pravili Vodi za život, koliko je bilo važno, sam ja uveo tu ličnosti kao što su Ivan Tokin, Dule Nedeljković, Dejan Tiago Stanković. Oni su svi bili autori našeg vodiča, uz sve one sa kojima se mnogo više slažemo, a koji su tu bili takođe prisutni, jer smo našli upravo taj spoj, da ono što je talentovano, kreativno, pripada negde u nekom neutralnom prostoru, da se i mi borimo za to. Ne da to prepuštamo protivnicima, kao što ne puštamo da Ljiljan bude oznaka onih koji mrze sve što čini smisao srednjovekovnog Ljiljana, tako isto ne dopuštamo i da talentovani ljudi koji ne pripadaju inicijalno tom našem srpskom kodu budu u njemu. I zato je to toliko bitno, zato je bitno i čitati i autore o kojima ti govoriš ovde, i ruske i francuske, i boriti se za tu srpsku kulturnu politiku, jer srpska kulturna politika ne sme da bude samo srpska i samo politika, ona mora da bude i kulturna, mora da bude kreativna. Kako ti to vidiš i koje su tu mogućnosti? Prvo,
da ti oda priznanje, ti uvek si imao tu širinu da ljude s kojima se ne slažeš ideološki, da umeš da prepoznaš njihov talenat i vrednost i uopšte neki kvalitet. I sam se to trudim, znači da ne gledam stvari samo ideološki, nego i imam ljude koje ideološki nemam ništa s njima zajedničko, a volim neka njihova dela, tipa Gorana Markovića, baš juče sam gledao film Već viđeno, koji je fantastičan film. Ja sad nemam nikakve... On mi je bio možda i najkorisniji profesor na akademiji, u smislu od njega sam... Jeste, a mislim, blago je reći da se ne slažem sa maltene svime u javnom prostoru što on zastupa, ali opet mogu da odam priznanje njegovom kvalitetu, njegovih filmova. Isto tako, serija Grlom u Jagode mi je jedna od omiljenih serija, iako Srđan Karanović isto nije neko ko mi je previše blizak u tom smislu ideološkom, političkom, nazovimo ga kako hoćeš. Znači, to je isto jako važno, da možemo barem minimum kod drugih ljudi da prepoznamo. Ima jedna emisija u okviru Srpskog sveta, zove se Mea Culpa, gde ja govorim o svom grehu, toga koga ja sve volim, ako ne pripada mom ideološkom ili nacionalnom. Pa dobro, to je vjerojatno ironično kažeš greh, ne može biti greh. Pa nije, naravno da je ironično, pa naravno. Pa u toj vrsti priče ironija je jedini način, ali to je ona blaga ironija. To je onaj poundovski pristup, da sve što voliš je tvoje i tebi pripada i niko ne može to da ti uzme, bez obzira. Tako da, a što se tiče kulture, pa mi smo, mislim, ipak mali narod i mi moramo da vodimo računa, mi ne možemo da budemo samodovoljni. Mislim, ni Rusija može da bude samodovoljna, ali nije dobro za nju, verovatno da bude da se zatvori potpuno. Tako i mi moramo da budemo u toku šta se dešava u svetu, šta se piše u Americi, jer naravno pre ili kasnije će to doći kod nas, u nekom... Da, a i sad toga naša ljutnja, naša opravdana ljutnja zbog bombardovanja, zbog nepravdi, zbog napada, zbog bezdušnosti, one ipak u sebi prikrivaju onaj deo nas koji je formiran zajedno sa onim delom Zapada koji je patio na tom Zapadu isto kao i mi od tog Zapada. Nisu svi na Zapadu zapadni, u onom klasičnom smislu. Pa uostalom svaki evropski pisac je često antizapadni, jer je evropski. Jer Zapad i Evropa nisu isti pojmovi. Pa dobro, neko bi mogao reći da je Amerika zapravo prva žrtva toga što danas Amerika radi drugim. Znači prava ona Amerika je prva žrtva te globalističke Amerike koja danas postoji. Tako je, zato oni canceluju sebe same. Od svojih spomenika do... I naravno do južnjačke zastave i sve drugo, ali ja sam doživao zanimljivu stvar u poslednjih nekoliko godina kako je krenulo, kako su ti ideološki ratovi u Americi poprimili jedan nevjerovatan intenzitet i kako se sve ono dešavalo s Trumpom kad su njega skinuli i onih izbora i sve, i onaj upad u Kongres i sve, da su se meni ljudi počeli da se javljaju neki moji prijatelji i da mi kažu, ja sad znam kako ste se vi Srbi osjećali 90-ih. Znači, oni su sad doživeli, znači, cela ona mašinerija koja je bila protiv nas i koja je nas prikazivala u najgorem svetlu i koja je od žrtava pravila dželate, sada se okrenula ka njima iznutra. I to je zadatak, da. To je za njih neverovatno. I to je zadatak i za naše gledalce na samom kraju. Barjak Crnko noć, Marlon Brutal, Ruda, Košare, toliko toga ispred nas postoji što nismo čuli možda dovoljno ili nismo pročitali, tragajte i tamo gde se ne prepoznajete na prvi pogled, a gde ćete možda naći dopunu svega onoga u šta verujete i što mislite. Ovo je bio Marko Tanasković, moj prijatelj i jedan od naših najmlađih učitelja u ovom trenutku.